Poznati evropski juniorski turnir u tenisu do 14 godina Čačak Open 21. put po redu ove godine se organizuje od 7. do 13. juna na terenima Teniskog kluba Sloboda. Ovu manifestaciju već godinama podržava i finansijski pomaže grad Čačak. Zahvaljujući entuzijazmu organizatora i osnivača kluba, Čačak je ovim turnirom postao prepoznatljiv na teniskoj karti ne samo regiona, već i šire, o čemu govori broj ovogodišnjih takmičara. Ima 170 takmičara, to si. I ima 17 zemalja. Ima i znači, iz Australije, ima iz Brazila, Južne, ima znači, tri kontinenta, Evropa i Azija i sve. Pored toga što će Čačak posetiti 170 takmičara i što će naš grad tih dana biti pun gostiju iz inostranstva, stručnjaci smatraju da je u današnje vreme popularizacija bavljanja sportom kod dece veoma značajna za njihov pravilan rast i razvoj. Osim populacije sporta, osim turizma, jako je bitno da naša deca umesto vreme da provode ispred televizora, a sad u zadnje vreme ispred svojih telefona i kompjutera, da izlaze, da se normalno razvijaju, da ljudi dolaze, da gledaju taj tenis i da krenu da treniraju. To je suština. Sada kada smo bili u Beogradu, Novak Đoković nam je dao savet da svoju energiju usmerimo ka tome da decu do 10 godina izvlačimo iz kuća i da krenu da se bave sportom. Ovu manifestaciju već godinama podržava i finansijski pomaže grad Čačak. I po broju učesnika i po broju zemalja iz koje učesnici dolaze, to nam govori da je turnir izuzetno jake kategorije i da je izuzetno popularan u svetu, a to mnogo znači za grad Čačak. Mi ćemo i dalje nastavljati da finansijski pomažemo turnir. Milić je pohvalio uspešne organizatore turnira prethodnih godina, a na gradu je, kako je rekao, da organizatorima i takmičarima pruži punu podršku. Zamenik gradonačelnika Čačka je ovom prilikom podsjetio da se iz budžeta izdvaja više od 80 miliona dinara direktnih dotacija sportskim klubovima. E, sad nećete verovati, na ovom teniskom terenu Novak Đoković pre 2004. godine slomio je teniski reket. Ali srećom nije loptica. I ovo je loptica sa kojom je on tada igrao na tom teniskom terenu. Naš gost je Nešo Puzović. Puzić, je li tako? Nešo, dobro veče. Dobro veče. Povod za večerašnje gostovanje je turnir koji je najavljen. Ali ajde malo da se osvrnemo na tih proteklih, koliko, tri decenije. 3 decenije od osnivanja. Kako, otkud ideja, kako se Čačak našao na teniskoj mapi, ne samo Srbije, nego i regiona. I sveta i Evrope. Je li tako? Ne skromno, ali pišu ovde. Ti si ključni čovek u svemu tome. Pa dobro, ajde, bude tako. Našao se ovako, tenis u Čačku je počeo da se igra onaj prava 74. Doneo je, moram pomenuti zbog tih ljudi koji su doneli tenis u Čačak, to je Jele, pokojnik koji je atletičar bio, koji je bio drugar sa Milko Babović, najboljog klizanja, malo su se oni družili kad su bili mladi, a i gospodin Ruto Šladarević, potpukovnik koji je igrao kod gospodina Koraća, koji je bio predsjednik Partizana, kluba, tada je postala dva kluba, Crvena zvezda i Partizan samo u Beogradu. To je bilo od 70. godine. On je 79. godine ovde ideju, neki, da pomenem ljude, Jackson, Peca, Milo je, Milijano, što tako živio? Ne, polako, da samo se sedi. Neki kažu, ovi počeli, ovi, ja vam poštenam. Počeli 74. osnovali taj klub Borac. Peca, moram da se sedi, Peca, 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 Jackson, Milo je, Dragan Jovanović, a među prvim predsednicima je bio Bato Hercog. Kako, Bato? Hercog, sin, Hercoga, doktor. Da, tako? Da. I on je uvek tenis, on je večeras došao ovde, sutra u 7 sati igra tenis ovde i taj turnir. Je li tačno, ti si tad bio predsednik sindikata Slobode? Ja sam tad bio predsednik sindikata, bio rukometaš, igrač bez granica. E sad, ja sam čuo jednu priču da si ti tamo od sindikata odvojio 6 miliona... Ne, ja sam bio član organa upravljanja radničkog saveta, bio predsednik komisije za molbe, žalbe, ovo sve, kadrovske komisije u to doba, imali smo radnički savet, ovo su teraz vrpogali parama,
I ja dole igrao sa Jacksonom, Jackson me vodio da igram onako, malo igrali košarko, haj poče, kupim... A dobro, ali odakle ti pare, nemoj mi šireš, ajde. Pa i ja, da bi ušao da se malo tu nešto, pošto nije malo zime se gde igra, da malo ideju sprovedem, međutim, ja trebaju pare. Ja onda odem na Radničkom savjetu, bio sam ako sindikalac, ima utica i umjesto do... Sve, ja to, rekao da donesem pare na Radničkom savjetu. I koliko si mazno taj para? Nije mazno, tad je ona odluka Radničkog savjeta 6 miliona. I naravno se, da, to je moglo u Sloveniji, sport imala samo sportsku opremu. Evo ga, bili su drveni reketi, 70, 80. Ali si mogao samo to da potrošiš u opremi? Pa mi smo prvo, moglo se potrošiti u opremi, jer se dobio čekao. I tako, ja navedem da Puzić nešao, može to da uradi. I dode u Slovenija šport, donese da podijeli djeci, imao svoje zamisle. Dobro, a danas, gospodine Puzić, da se vratimo... Neću samo da kažem što sam ostao klub, nisam ključ rekao. Ključ je bio Mikan Lišanin, koji tenis igra i dan. Danas on kaže njima, nešao na Radničkom izdjestvu, dobije Čedu, Zajrađenović bio direktor Ura 2, izdjestvo še, ovi moji rukovodioci kažu, kao da su pare, ma nije to pocijenjeno, iako sam donao pare. Ja onda vidim, nema leba, odem gor, kažem, bili su donali da damo pare klubu. Nije otkucana odluka, upravo otkucao odluku da ja kupim i stojalo, to je tako malo inflacija pojela, ali... Ali dobro, o tome bi mogla da se napiše i knjiga, da kažemo, mogla bi knjiga da se napiše. Ali do tada... Imaćemo mi to neće ferovati kad budemo... 21. po redu Čačak Open, koliko, šta je danas, kada se održava... Čačak Open, samo anegdotu, kako sam dobio Čačak Open. Ja sam bio u upravnom odboru 98. ušao godine, kada je bio Puč, kada su Radovana Božovića smenili iz Beograđani. Oni potrebno mene da ja idem prve redove. Radovana Božović. Jeste, da, bio predsjednik celog Jugoslavije Saveza. Ja tad bio na Skupštini. Poture oni mene, ovo kažu Interkontiju, da ja imao iskustva sindikala, pa kao čuto. Pa ustanem i kažem, Beograđani, šta ćutite sad? Kad je došao tu Boba, Živone stoji pored njega, bio mlad, iskoristi njegov autoritet. I oni ga, ustanem ja i kažem, tad i uđem u upravni odbor, bude Puč, odem u Metropoli, ja tako ubacem mene u upravni odbor i tako ti ja uđem. I tako je krenula. I tako ja dobijem, zahvaljujući Dulu Grujiću, Bog da mu dušu prosti, direktoru Partizana, pokojnom Zdravkoviću, Bog da mu dušu prosti, najjače kluba drugoga i još nekih ljudi. I moram i ovo da kažem, sreća je bio sam ja... Nešto, mi nemamo vremena, 4 minute nam je do dneva, hajde da najavite nam šta se dešava. Evo, najavljujem, i dobijem ti ja, tu jedva, tri, dva glasanje mi to, i oni su... Znači, ali samo ako meni dozvoliš, moram da ga pitam. Pazi ovo, znaš li ti da on imao ovaj novca da plati Novaku Đokoviću premiju? Jesu, zajmio sam Slaja Radović 8000... Onda je neka sad proda Novakovu tu lastiću, pa će imati... Ne, ne, 8000 dolara da bi ga isplatio, mogu sam osvojio turnir, je li tako? Je, došao da igra, smestio sam ga u prezident kod Velimirovića, Velimirović mi dao neke popuste da tu španovali rekete, sve to bilo, on imao da ide za Rumuniju, pa morao je da uzima, tada je uzim od kamate Srđan Đoković i onda ja kad sam isplaćivo ono što sam obećao mi Veljo Stanović 1000 dolara, obećao mi Ljujić 5000 dolara, dali sam mu 1000, treba 17, onda mi je šećer malci skočio, sam ispada i sam mirno penzio. Šta, dobio si šećer tada? Tad sam šećer skočio, tačno kod je bilo i šta sam uradio, uzajmo Slaja, hvala mu da obraz sačuo mi da ovaj klub ima ovu veličinu, ko što sad ovo se dođe do ovoga. A da li se Novak Đoković nekad posle toga pojavio? Kako ne, na konferenciju, sad sam bio na ovom turniru, na turnire, kako ne se, bio sam u Parizu od 2010. godine. Tako će da se pojavio u Čačku? Pa u Čačku, on, znate kako je Novak, sad kaže, on će dođe sad na turnir, kako dođe, kad se ide, će da preda meč, pa da dođe, da baci milion dolara i da baci sve, to nemo šta, nego moramo da prema njemu odredimo kad će 30 godina kluba biti, ja ovog puta i pozivam, on neće tverovati, vidjet će tu sobu njegovu koju sam otkupio od Velimirovića i tako. Jeli, pazi, ovo ne znaš možda, on je napravio spomen sobu Novaka Đokovića, dakle sve ono gdje je Novak prenoćio, od kreveta, slike, televizora, on je u kući kod njega. Ulaganje, te breketa, sve te priznanice, koliko sam mu dolara isplatio. Imaš priznanicu? Moj stoji sve, ba brate, čuvam 25 godina. Joj nešto, ti jesi za nećete verovati. Evo, samo da najemo, sad pređemo na ovaj temu. Čačak Open, 21. po redu. Održava se u Čačku pod uslovima prošle godine, pod specijalnim uslovima korone, a sad malo opušteno, hvala vlasti, joj što su ovo odali vakcine, svi smo to malo ovog i sad ja mogu 50 ljudi da otkupim na tom zatvaranju, nema otvaranja. Tačno si ti režimski. Nema, ako sam. Uglavno, mi dolaze ljudi kod nas, jer Italijani neće da drže, sad su došli i više jakih igrača, ne mogu ti kažem. Odakle sve dolaze? Evo ko dolaze. Dolaze Crna Gora, Grčka, Australija.
Slovačka, Bugarska, Rumunija, Kazahstan, Rusija, Češka, BiH, Mađarska, Švajcarska, Norveška, Francuska, Makedonija, Brazil, Nemačka, Danska i Srbija. Koliko učesnika ima? Ima učesnika pune kvalifikacije 48-46, pune kvalifikacije muškara 48 i 28, oko 170. Oko 170 učesnika. Ne nađe ovo iz Brazila. Brazil, došao jedan. Kako je situacija usad korone? Kažu da prošle godine je bilo odličan odziv. Ja sam prošle godine morao da primim sve mere. Hvala Slobodi, direktoru Slobode, jednom drugom, to je Stefanoviću, Lukoviću i trećem Bogiću. Nije stvar u kesi. Kako nije? Stvar daju oni koliko treba, dovoljno, nisam te oduzimam, davo mi je Ljujić više, ja nisam te oduzimam. Zato što sad kad dođe vreme, treba se snalaziš sam, ti ne može. Oni kao dete odvojiš ono samo, ne znam, leti i umre tata i gotovo umreš i sve. Ode svak milioni dolara. To je ta filozofija moja. Ko će ove godine biti... Da završim samo ovo, to je uzgled. I evo samo da kažem. Da kažem, znači, igra i završavam. Znači, dajem ovaj kartu, smo dali domaćih igrača Čopiću, to je ovaj Aki Agencija, njegov sin, dali smo ovaj kartu Radojiću iz Čačka, dao sam čak i Šumadincima, Guduriću i ovoga, da napomene da je Milić igra, sad je sam me tata zvao. To je prošlogodišnji pobednik, tako? Je pobednik, prošlogodišnji, ono što je bio tvoje, mislim, to je dete, čudo od deteta. Je stvarno dobro onaj moj. Ma kako, nije čudo, a nema baš podlogu, ali pomogao se. Jel dolazi, jel dolazi? Dolazi, gledaj kako dolazi, treba digo Monte Carlo. Tamo nema, turnir, a on bi ušao... Onaj dečko iz moje emisije... Bio bi prvi nosioc. Bio bi prvi nosioc. I šta ne može da uđe, ali imao vaj karte, ja podelio karte, vaj nemam, četiri samo imam. I on zove, brate, obraz da sačuvam ili da izbacim ovoga, na primjer, iz Bugarske, Teniski savez Bugarske. A pošti Bugare, Češka. Ali sam mu dao, sredio preko sve ostale vaj savez. A dolazi li prošlogodišnja pobednica iz Bugarske? Teniski savez mu ima dve vaj karte i daje jednu, sam jer javio da je dobio i bit će tu. Vidjet ćete ga, doći da snimite, da ga vidite. I on će pobediti. Je li onaj mali iz Kragujevca Ognjen, budući Novak Đoković? Prvi u Evropi, dečko sad ovoga, onoga... Znaš da sam ga snimao, bio sam kući. Čudo, čudo dete, bre, razumeš, viš kako on nosi isto kod Đoković kad je bio mali. Razumeš sve ono, to, viš kako on, to, razumeš? On vidi to, je samo tata ako ne pogreši. Što tata? Pa put, tate pogreši. Evo Natalija Popović bila moja prva, biti 10 u Evropi, pogrešao, tate hoće mama da se šeta, da ona bude trener po Evropi, ovo ono i odustavi trenera, on dobila 12.000 dolara od Saveza nagradu što je bila 10 u Evropi, to te ide treneru i njoj. Ne, dobro. I to ti to, ali uzgled, to je. Evo samo još da kažem. Znači, ovaj turnir je 21. po redu, ove godine slavimo 30 godina kluba, ali to ćemo tek krajem godine, to ćemo biti, ali... Ali da je sve spremno, da pomenem da se turnir zasniva na četiri stuba. Prvi stub je Skupština opštine grada, hvala im, od početka, od 2001. bili su jedne vlasti, drugi svima hvala. Svi isto prate, svaka im čas. Isto, niti povećava, niko nije bolje. Zadovoljan. Onda, Sloboda, Ljujić malo pratio bio od početka, jer imao više ovoga, ovi moji sad Štef i Lukijec prate odlično i svaka im čas. I Bogić, mislim, sad je direktor trojica, a jedan general je. Svi trojica su upravljaju. Znači, dobar Štef, a? Dobar je Štef i Lukijec i ovaj. I ovaj i onaj. I ovaj Bogić je finansijski. I treći stup je Teniski savez Srbije koji mi je dao ovaj turnir, da mi nije dao onda kad smo ono izgledali. Ja sam malo na prevaricu, 5. oktober, pripretio veljom, ovo, ono, neću pominjati. Da, to, te su mi treći glas dobio. Ja, koje ulaze ovaj otvor, to je bilo 6. oktobera, sve. Doći ti sad, ovo je lažno, normalno to, i pripreti, Grujić mi to kaže. Čudo, da. E, ali nemoj ovo da mi otvaraš, pazi. Medijski sponzori, Galaksija, svaka čast, Čačanski glas, svaka čast. A gde smo mi? Vas sam spremio za Fil Ruž. A jel tako? A znaš šta je Fil Ruž u Igrama bez granice? Fil Ruž gde se dobije dupli poeni, radi se velika priča, a nisam smeo to da otkrijem, jer ne bi mogao da to rešim, jer kad bude sad uražena ova emisija, nećete verovati ovo i knjigu napisali da bi imao ko da me financira. Zaboravio si nas nešto. Nije, tačno, zvao sam ja gozda, te znam smo razgovarali, kad sam ti rekao, vrlo, ti imaš ideju, prihvatio sam ideju da se napravi, ono, to treba se napraviti, to ćeš to staviti u drugoj emisiji, to nije za ovu emisiju, nego za ovo nećete verovati, ono, što si rekao. Jel možemo ono? Kako, ne, i udamo govor, ono, vidimo prvo, ono, dok ja uredim to kako treba, ne može to tako. U mojoj vili Katarine, moje pokojne prababe, što mi je ostalo 10 stare zemlje, napravio tata malo ovo, ja malo dovršio. Dobro. I pozivam da dođu gledalci, imaju pravila kao što su u Srbiji. Da, što je da može. Ali nema otvaranja, da znate. Nema vatrometa. Počinje turnir 5. u subotu, kvalifikacije i nedelju, u ponedeljak glavni turnir, a finale je u subotu 12.
juna u 11 časova, a svečano zatvaranje ima. To sam ja smislio da bi dojedno 40-50 ljudi. Pa to traje 10 dana, bre. Pa 10 dana, 1000 prenoćišta, evo, hoteli su puni, moram da reklamiram, svi su. Ali moram pomenem pokojno, Laki, on je bio od početka, znao me s ulici. Bog da mu duši. Bog da mu duši, da davao mi, daju i Verica, daje i ovaj, daje i onaj. Aki, da, i on pomalo, ali malo ću ga, treba malo više. Laki, probili smo termin. Ja predlažem da ti navrame. Ja samo da kažem ovo, ja sam bio gost u ovoj BK televiziji. Vi ste slični ovo polami, ti si isto počekao pomalo, nećeš ti razvijati jaku, daj Bože, da bude ti nacionalna televizija. I ja sam u BK bio onaj milioner Zeka, tad je ovaj Karić 36%, izlazi, dala mi minut, ja sam 5 minuta, e sada podelim ja majice vam. Ostani, sedi. Da majice podelimo, da još ukradem 55 sekundi ovima tamo, razumijem. Evo, jedna majica, jedna je, za tebe je 52, ali dame imaju prednost. Onda za mene 56. Ovo je 50, viš, dame imaju prednost. Opa, pazi bubic. Jo, ja zaboravio to, ja ne mislim da je pokretni. Evo ovako ćemo. Evo ovako, to je za damu. Evo, izvolite. Izvini. Hvala. A ovo je gvozdine za tebe. Slikat ćemo se na igralištu, ali ovo slikam ovako da se vidi. Hvala ti. Ti si narodni čovjek, hvala ti. Ti si osvijek, ti si neke manifestacije. Evo, doći ću u ovoj majici tamo. Ne da ti se ovo, ali ono tamo pranjenima pratim ja sve to i znam koje ste pričali ljudi, ko je snivač toga, ko je violinista osnivač, ko je ovoga i tako. Hvala tebi što si ti bio gost, znaš, ja predlažem da ti nam najaviš i vremensku prognozu, pošto si, znači ti si speaker u originalu. Dakle, kako nas vreme očekuje sutra, je li tako? Pa, da vam kažem, pošto je Čačak Open, kad su kod mene dolazili, ovih, ja kažem, Ovčar, čist, nema, neće kiše biti, ovi kaže, kiše javljaju prognozeri, ja vidim, čisto pada kiša. Bravo! Danas u Prebici sam bio, pčele, imam tri košnice, govor sam video. Šta kažu pčele? Pčele ovako, kažu, mili gruje, ja, koji mi je dao dve košnice. Pčele idu i Bagren još radi ovoga i najavljuju da će biti lepo, sutra bit će još medića, bit će makar za moje unuke ako ne bude više, ali ovim profesionalcima žurim po 30 kila po košnici. Dobro, a da vidimo još šta kaže naša koleginica. Kiša tek utorak. Kiša utorak, jel? Tek, počinje malo, onako prolazno poprska tereni da mi ne bi majicu. Evo ja ću da probam majicu, a da vidimo šta kaže koleginica za vreme. Koleginica profesionalna.